Četvrtak, 7. decembar, evo nas na pumpi kod Preljine, idemo za kopaonik. Nisam snimao vožnje autoputem jer vožnja noću, krenuli smo u 5 ujutro, ali stvarno u 5 ujutro, u 4.15.20 sam ustao. Ovog puta se ne foliram, tako da imalo šta mogu da se snimi, tamo mrak i put, vreme, čisto vidljivo, slepa, nas čeka biti do kraja puta, idemo da nešto poručkamo. Kratko uključenje, penjemo se na kopaonik, ima snega, nema medveda, eto, da znate. Nema meda. Meda smo. Evo nas u garaži, palo je prihvaćenje, otprilike 4 sata i 20 minuta, 4 i po sata do ovde. Parkirao sam auto na lepo mesto i obukli smo se, za koji minut krećemo na stazu. Ako izgleda skijopeni na kopaoniku, dole na ulazu u nacionalni park gdje treba se plati ulaz, nije bilo nikoga, napravila se kolona koju smo mi obišli, jer platili smo nedeljnu kartu online i baš me briga što ću da čekam. Ovde gdje su skijališta nema isto nikoga ni za informaciju, tako da vozimo se za džabe, idemo pravo na žičaru. Ako je uopšte došao neko od osoblja, bar žičaru da pusti, znači sad mi je malo već kritično. Možda žičara i stoji. Inače, pravi kopaonik, pravi sneg. Ako se pitate da li ima snega, kao i obično nema, beremo ljubičice. Odjava. Evo da spustili po sljedeći nekoliko puta. Idemo još jedno, malo prvo bilo da se zadovoljimo. Sad možemo i da vas pozdravimo. Staza radi karavan greben levi, karavan greben desni, nismo sad na karavan greben, nije bitno. Evo ga Marko. Marko ima najdrečavije pantalone na kopaoniku. Ne znam koliko se čuje ovo što pričam, ali pomeđeni. Dosta sam ga snimao, zima je. Što ste videli, videli. A vidite sad ovo. Alo, alo. Voznik. I tu je naš ulaz. I zašto uvek tu mora da bude naša patva? Ovo je naš apartman. A sad ćete vidjeti i ostalo. Tur, pogled kroz naš prozor. Spali smo iz pantalone. O, pa lepo vidi se A klub. Krevet 1, krevet na razvlačenje 100, kuhinja. Marko, ovakav apartman nikad niste videli na kopaoniku, jel da? Ovamo napred. Ulazna vrata, regal. Evo ga, kupatilo. Sasvim pristojno i usko, vratit ću se zaglavim kad se budem tuširao, ali evo ga još jedan pogled sa ove strane. I to je to, ovo su naše stvari, velkom.
idem na noću, nisam odolao i sada kažem, magla je, hladno je. Evo, morao sam baš blizu da priđem da uopšte se uverim da li radi žičara, da li radi noćno, da nisu prekinuli ranije, ali nisu. Vidim kako se vrte korpe, tako da mislim to jedno spuštanje, dva, čisto želja da me mine. Evo iza mene vidite kopaonička zimska idila, prelepo, a? Mountains are calling. Kako lepo. Evo me na vrhu Karaman grebena, spreman sam za noćno, idem tamo, krećem. Međutim, neću se mnogo snimati kako vozim, jer jeste me gledali kako vozim u svim varijantama, tako da mislim da nema potrebe za tome, hoću da uživam. To bi bilo to za sada. Like, share, subscribe, comment i hvala što ste gledali ovaj video. Pišite šta biste volili da gledate na ovom kanalu i o čemu bih mogao da snimam. U međuvremenu, očekujte još novih epizoda sa raznovrsnim sadržajem. Ipak je ovo svaštara.